Pa mi smo probali da vidimo da li može on da bude primljen u nekoj bolnici. Znate, sada je situacija takva da većina bolnica se sprema za i sprema kapacitete za buduće ili potencijalne obolele od COVID infekcije, tako da sve ono što smatraju da je za kućno lečenje vraćaju kući. E sad, diskutabilno je da li mi i oni imamo isto razmišljanje o tome da li je neko za kući ili nije. Verovatno pacijenti i porodice misle znači da oni nisu za kući, lekari misle da jesu. U ovom trenutku taj pacijent je na kućnom lečenju, prilično je u nekom nezavidnom položaju njihova familija. Probali smo na neki način, probat ćemo i dalje da vidimo sa lekarima da li postoji način da on bude smešten makar u psihijatrijsku ustanovu, jer on ima i neurološke, ali i psihijatrijske simptome, pa ćemo vidjeti znači, koja ustanova bi mogla da primi tog pacijenta da bi porodica imala nekako lakšu situaciju, jer uglavnom u toj porodici je jedno dete koje je punoletno, ali jedva punoletno, i ima dve ćerke koje su maloletne, razvedeni je, vrlo teška situacija, kontaktiramo centra socijalni rad, probamo nekako pa ćemo vidjeti. Da kažemo samo da je on, vi ste lekar, da je on dobio teške povrede glave, palo je veliko stablo na njega. On je dobio teške povrede glave, on je zbrinut u prvom tom naletu, zbrinut je u stvari u Nišu, u kliničkom centru, dakle neurohirurgija, nakon toga je bio u bolnici u Pirotu i nakon toga je procenjeno da on može da bude lečen, odnosno da nastavi lečenje kući, data mu je terapija. Porodica smatra znači, da ne mogu da se brinu o njemu. Kažem, u ovom trenutku je dosta teška situacija jer je takva naredba verovatno znači, u bolnicama da isprazne svoje kapacitete i da ih pripreme za nadolazeći broj pacijenata obolelih od COVID-19, pa pretpostavljam znači, da sve ono što bi eventualno moglo da se leči kući moralo da bude tamo. Kažem, mi probamo da pomognemo toj porodici, vidjet ćemo. U toku dana ćemo vidjeti da li može da bude primljen bar na psihijatriju.